Možemo da nastavimo. Znači, videli smo algoritam za određivanje vrednosti polinoma stepena n-1 sa ovim koeficijentima u tačkama 1, omega, omega na kvadrat i tako dalje, omega na n-1, gde je omega primitivni n-ti koren iz jedinice. I složenost tog algoritma je O od n logaritam n. I taj algoritam se zove brza Fourierova transformacija. Time smo rešili pola problema ako hoćemo da množimo polinome. Znači, mi možemo da za dva polinoma izračunamo da li neko ima nešto pita. Možemo za ta dva polinoma da izračunamo njihove vrednosti u tačkama. Ako bismo hteli da ih pomnožimo, onda bismo pomnožili te vrednosti, to je O od n. E, a ostaje nam još drugi deo posla sad, kad imamo vrednosti u tačkama, da odredimo koeficijente. To je suprotno onoga što smo do sad radili i to je problem koji rešava inverzna Fourierova transformacija. Sad ćemo da vidimo kako to može da se uradi. Relativno jednostavno, odnosno da se svede prosto na direktnu Fourierovu transformaciju. Imamo vektor koeficijenata polinoma, znači a0 do an-1, to je kolona, transponovana. I vektor vrednosti, p od 1, p od omega i tako dalje, p od omega na n-1 pa transponovana. Znači ovo je kolona koeficijenata, ovo je kolona vrednosti. I ona matrica koju smo množili koeficijenti da dobijemo vrednosti, označimo sa v od omega. To je konstantna matrica, njeni elementi su konstante, kompleksni broj. Ima tamo piše 8, 8, da ne motam sad tamo nazad. I, dakle, ovo što smo sada radili rešava problem množenja te konstantne matrice V od omega sa vektorom A i dobija se vektor vrednosti V. E sad nama treba suprotna stvar. Mi treba kad znamo vektor vrednosti da dobijemo vektor koeficijenata. Prosto, to se rešava prosto. Treba nam, ako bismo imali inverznu matricu V od omega, onda pomnožimo sa leve strane tom inverznom matricom i sad inverzna matrica od V od omega puta sama matrica, to je jedinična matrica i sa desne strane dobijemo A, a sa leve strane dobijemo inverzna matrica puta V. Odnosno, to je, ako odredimo inverznu matricu matrice V od omega, onda smo u stvari rešili problem. Izrazili smo A preko V. Izrazili smo koeficijente preko vrednosti. Inače, ovo možemo shvatiti i kao sistem linearnih jednačina, pa da rešimo sistem linearnih jednačina, ali efikasnije je ovo, da odredimo inverznu matricu. Sad ima zgodna stvar koju možemo lako da proverimo. Znači, pomnožimo matricu V od omega sa matricom V od omega na minus 1. Ipak ćemo morati pogledati tu matricu V od omega. Evo, to je ova matrica. Znači, pogledajte, prva kolona, to su stepeni jedinice. Druga kolona, stepeni omega. Treća kolona, stepeni omega na kvadrat i tako dalje. Poslednja kolona, stepeni omega na n-1. To je u stvari simetrična matrica. Možemo kažemo, prva vrsta su jedinice, druga vrsta stepenovi omega, treća vrsta stepeni omega na kvadrat i tako dalje.
I to je matrica V od omega. Šta je matrica V od omega na minus 1? Svugde omega zamenimo sa omega na minus 1. Znači, bit će omega na minus 1, omega na minus 2 i tako dalje. Ovdje će biti omega na minus 2, omega na minus 4 i tako dalje. E, i sad pomnožimo ovu matricu sa drugom matricom koja se dobije kad svako omega zamenimo sa omega na minus 1. Šta se dobije ako pomnožimo i tu vrstu ove matrice sa jotom kolonom ove druge matrice? To je ovde napisano. Samo nije i jot, nego R i S. Znači, R tu vrstu ove matrice, V od omega, sa S tom vrstom ove matrice duplo, V od omega na minus 1. E, R ta vrsta, tu su stepenovi broja omega na R. Znači, 1 omega na R, omega na 2 R i tako dalje. A S ta kolona ove druge matrice, to su stepenovi broja omega na minus s. I pomnože se odgovarajući i sve se to sabere od 0 do n minus 1. Proizvod ovog puta ovog, to je omega na rk minus sk, pa onda izvučemo k ispred zagrade, to je znači omega na k puta r minus s. E, ovo ovde, ta suma, to je sumiranje po k. To je u stvari geometrijska progresija. To je omega na r minus s pa na k. Znači, količnik geometrijske progresije je omega na r minus s. I onda je zbir 1 minus količnik omega na r minus s pa na n, a dole ide 1 minus omega na r minus s. Ako pretpostavimo da indeks vrste r i indeks kolone s nisu jednaki, onda ovo dole nije nula, a gore imamo omega na n pa na nešto što nije nula. Omega na n je jednako 1, jel? Pošto omega je primitivni antikorijen iz jedinice. I još jednom stepenovanje, to je 1. I dobijemo da je ovo 0 i deli se brojem različitim od 0 i dobijemo 0. Znači, proizvod rte vrste prve matrice i s te kolone druge matrice van dijagonale, znači ako je r različito od s, su nule. A na dijagonali, ako je r jednako s, šta se dešava? Kada je r jednako s, onda je proizvod ovoga i ovoga u stvari 1. I imamo zbir n sabiraka koji su jednaki 1. I taj zbir je jednak n. Znači, proizvod vrste kolone sa istim indeksom je uvek jednak n. Znači, proizvod ove dve matrice je matrica koja na dijagonali ima brojeve n, a van dijagonale ima nule, a to je u stvari jedinična matrica reda n puta broj n. E sad, nama treba inverzna matrica matrice V od omega. Znači, treba nam matrica takva da kad ovo pomnožimo sa tom matricom, dobijemo i, a ne n puta i. Šta treba još da uradimo? Treba da ovu matricu podelimo sa n. Znači, inverzna matrica je, evo ovde to piše, to je teorema, to je 1 kroz n puta matrica V od omega na minus 1. Šta se dešava kad u matrici zamenimo omega sa omega na minus 1? Pa to ostaje slična matrica, to opet ostaju, omega na minus 1 je isto primitivni antikorijen jedinice i to je u stvari isto matrica brze Fourierove transformacije. I, znači, množenje vektora V sa ovom matricom radi se na isti način kao brza Fourierova transformacija, to je O od n logaritam n. I onda još na kraju delimo sve elemente tog dobijenog vektora sa n, to je O od n. Sve zajedno, znači inverzna Fourierova transformacija je složenost isto n logaritam n i time je, sorry, rešen taj problem, množenja polinoma. Izračuna se brza Fourierova transformacija jednog polinoma, drugog polinoma, to je n logaritam n.
pa se pomnože njihove vrednosti, to je O od N, i onda se izračuna inverzna Fourierova transformacija od proizvoda, to je opet N logaritam N. Znači imamo zbir N logaritam N, N i N logaritam N, sve zajedno to je N logaritam N. Znači može da se uradi množenje dva polinoma, stepena N minus 1, za vreme O od N logaritam N. To je kraj o brzoj Fourierovoj transformaciji i završetak ovog dela o algebarskim algoritmima. Da li ima neko pitanje? Ako ne, onda nastavljamo sada. Sledeća celina je o algoritmima za obradu teksta. Imate to ovde u, na sajtu Vesne Marinković, a ima i ovde u ovom mom rukom pisanom tekstu, pa proći ćemo kroz ovo. Zamislite da sam ovo pisao po tabli. Znači, obrada teksta, najpre ćemo da danas radimo heširanje stringova, odnosno niski, i još Z algoritam, vidjet ćete šta je to. Znači, heširanje niski. Heširanje, sećate se, radili smo hash funkcije. Hash funkcija neke elemente nekog skupa preslikava u indekse u nizu. Isto u principu očekujemo i od hash funkcije koja se primenjuje na nisku. Čemu to može da služi? Jedna primjena je traženje reči u tekstu, ili druga moguća primjena je da pronađemo najduža dva podstringa koji su jednaki, znači najduže ponavljanje u tekstu, i recimo još jedna, da iskoristimo sva ponavljanja da kraće zapišemo nisku, to je neka vrsta kompresije. Kada se koristi hash vrednost od niske, onda neki algoritmi postaju efikasniji. Čak i algoritmi grube sile sa niska. Naprimjer, da uporedimo dve niske, jedna niska dužine N1, druga niska dužine N2. Koliko je tu posla? Upoređivanje je ono, znači slovo po slovo. Upoređuje se broj slova koje se upoređuje minimum od dužine ove dve niske. I svako upoređivanje je O od 1. Znači, složenost upoređivanja je O od dužine kraćeg niza. Druga mogućnost, ako koristimo hash funkcije. Ako pretpostavimo da imamo hash vrednosti prve i druge niske, onda da uporedimo dve niske je dovoljno, u stvari samo da uporedimo njihove hash vrednosti. Znači, S i T su niske, H od S i H od T su hash vrednosti. Ako su niske jednake, onda su hash vrednosti jednake. Obrnuto ne važi uvek, ali ako je verovatnoća kolizija mala, onda možemo da, da kažem sa pristojnom verovatnoćom, računamo da ako su, ako su dve hash vrednosti različite, onda su niske različite. Ako su dve hash vrednosti jednake, onda najverovatnije su i niske jednake, ali ne mora da znači. E, a kolika je složenost toga? Pa, izračunanje hash vrednosti jedne i druge niske, to je O od zbira dužina. A na kraju, kad imamo hash vrednosti, onda upoređivanje je samo O od 1.
Tako da to pokazuje da ima smisla koristiti hash vrednosti niski. E sad, kakva hash funkcija može da se koristi? Uobičajen način za računanje hash funkcije je polinomijalna hash funkcija. Znači imamo nisku sa indeksima od 0 do n minus 1. I onda s od 0 pomnožimo sa 1, s od 1 pomnožimo sa p, s od 2 sa p na kvadrat i tako dalje. I taj zbir, izračunamo njegov ostatak po modulu m. Znači, šta su parametri u ovoj hash funkciji? To je p, to je tačka u kojoj se računa vrednost polinoma. Ne, da, to je tačka. I modul po kome se računa hash funkcija. To znači, ako se koristi ovakav hash funkcija, onda su vrednosti iz opsega od 0 do m minus 1. Šta su s od i? Definitivno, znači mi moramo da imamo neke kodove za elemente niske. To mogu da budu ASCII, na primjer, kodovi znakova u nisci. A p i m su dakle parametri ove hash funkcije. Kako se biraju ti parametri? Obično se p bira prvi veći broj, prvi veći prost broj od veličine azbuke. Naprimjer, ako imamo našu azbuku, 30 slova, onda možemo za p da uzmemo 31. Znači, to je prvi prost broj veći od 30. Što se tiče vrednosti m, poželjno je da bude veliko, time se smanjuje verovatnoća kolizije. Ali, ne treba da bude previše veliko, zato što onda, da, znači mi kad računamo vrednosti polinoma, onda možemo, recimo, brojeve koji su manji od m, onda će proizvodi biti manji od m na kvadrat. E, potrebno je da ti proizvodi koji idu blizu m na kvadrat ne izazovu prekoračenje. Znači, ako imate 30 dobitne brojeve, onda ovo m ne bi trebalo da je veće od, recimo, 2 na 16, a ako imate 64 dobitne brojeve, ne bi trebalo da je veće od 2 na 32. I poželjno je da m bude prost broj, ali ovako ili onako. Drugi primer, kad imate azbuku malih slova latinice, 26 slova, onda možemo da ih ovako kodiramo. A, 1, B, 2 i tako dalje. Nije zgodno da A preslikamo u nulu, zato što onda slovo A se preslikava u nulu i niska AA se preslikava u nulu i AAA se preslikava u nulu, zato što su svi koeficijenti polinoma nule. Zato izbjegavamo to da neko slovo. Kako se računa vrednost hash funkcije? Pa videli smo da ovo m može da bude veliko i onda vrednost polinoma može da bude veliki broj da izazove prekoračenje ako bi se ovako računalo. Zato je zgodno da posle svakog, da iskoristimo Hornerovu šemu i da posle svakog množenja uradimo svođenje po modulu m. To je ovde. Znači, stavimo početnu vrednost 0 i onda narednu od prethodne računamo tako što pomnožimo sa p i dodamo naredni element niske, broj, sveden po modulu m. Znači onda će svi ovi brojevi biti svedeni po modulu m i svako množenje proizvodi broj najviše m na kvadrat i onda je ispunjen taj uslov da nema prekoračenja. Ono što dobijemo na kraju, znači kad izračunamo h0, to će biti u stvari hash vrednost. Znači jednostavna hash funkcija, računanje složenosti o od n, o od dužine niske. Sad neke primene ovakve hash funkcije. Pretpostavimo da imamo n niski, s1, s2 i tako dalje do sn i sve su dužine
manje ili jednako od broja m. E, potrebno je da pronađemo sve duplikate, odnosno da podelimo ovaj skup niski na grupe, tako da su niski u svakoj grupi jednake. Ako bismo koristili direktni algoritam, trebalo bi da uporedimo svake dve niske. Parova ima n na 2, znači imamo o od n na kvadrat upoređivanja po dve niske. E sad, jedno upoređivanje, pošto su niske dužine m, jedno upoređivanje traje o od n. Sve zajedno, taj najjednostavniji algoritam je složenosti o od m, n na kvadrat. E sad, druga mogućnost je da se niske sortiraju leksikografski. Jel? Kad ih sortiramo leksikografski, onda će duplikati biti na uzastopnim pozicijama. E, koliko traje sortiranje? Sortiranje je o od n logaritam n upoređivanja, a jedno upoređivanje dve niske leksikografsko je o od m. Dakle, imamo algoritam složenosti, da, kad mi sortiramo, onda je posle onaj drugi deo izdvajanja grupa jednakih jednostavniji od ovoga. Složenost ovog algoritma je o od m, n logaritam n. Možemo da uporedimo sa prethodnim. Vidimo da je jedno n zamenjeno sa logaritam n. Znači, ovo je definitivno efikasnije. Ako se primeni heširanje, onda dobijemo još efikasniji algoritam. Kako bi se to radilo? Mi bismo svaku ovu nisku heširali. Napravili bismo njenu hash vrednost. I to su onda brojevi. Računanje jedne hash vrednosti, pošto su niske dužine m, je o od m, a niski ima n, znači računanje hash vrednosti je složenosti o od mn. Drugi deo posla je sad dalje umesto sa niskama radimo sa njihovim hash vrednostima i sortiramo hash vrednosti, to je n logaritam n, i onda još pronađemo duplikate. Naravno, pretpostavka je da nema kolizija. Znači, kad mi pronađemo, ako nismo sigurni da ovaj hash funkcija nema kolizije, onda bismo morali, kad pronađemo dve niske sa istom hash vrednošću, morali bismo još da ih i uporedimo, da proverimo da ne bude da je to kolizija, odnosno da imamo dve niske sa dve različite niske sa istom hash vrednošću. Sledeći problem. Imamo nisku i imamo indekse i i j u okviru te niske i treba da odredimo hash vrednost pod niske sa indeksima od i do j. Šta znači treba da izračunamo? Treba da izračunamo hash vrednost od te pod niske. E, ali ako pomnožimo tu hash vrednost sa p na i, počinje, kako ide hash vrednost? Prvi element se množi sa 1, drugi sa p i tako dalje. Znači, ovde bismo s od i množili sa 1, s od i plus 1 sa p i tako dalje. Ako pomnožimo sa p na i celu ovu sumu, onda s od i množimo sa p na i, s od i plus 1, množimo sa p na i plus 1 i tako dalje. I vidimo da je to u stvari deo hash vrednosti cele niske. Koji deo? Deo koji odgovara pod niski sa indeksima od i do j. A to je onda u stvari hash vrednost pod niske od 0 do j minus hash vrednost pod niske od 0 do i.
pa se to još svede po modulu m. Znači, lako je izračunati, ako imamo hash vrednosti svih prefiksa, onda lako možemo da izračunamo hash vrednosti ovih segmenata, odnosno podstringova, pomnoženih sa nekim stepenom p. Međutim, mi možemo i to da, taj problem da rešimo, ako izračunamo inverze svih ovih p na i. P na, inverz od p na i, to je p na i pa na minus 1, odnosno p na minus 1 pa na i. Mi možemo da izračunamo inverz od p po modulu m, ovde treba stoji m, i onda stepenujemo to na stepen 1, 2, 3 i tako dalje. I vidi se da je to složenosti o od n. Znači mi sve ove inverze ovih brojeva možemo da dobijemo za o od n i onda prosto jednim množenjem možemo da sklonimo ovo ovde, množenje sa p na minus i. Prema tome zaključak je da ako imamo prefikse, hash vrednosti svih prefiksa i imamo inverze stepenova p, onda mi možemo hash vrednost bilo kog segmenta da dobijemo za o od 1. To je zgodna osobina. I još jedan problem koji može da se reši pomoću hash vrednosti. Znači, data je niska dužine n, niska s dužine n. Treba da izračunamo broj različitih segmenata. Složenost ne znam na što se ovo odnosi, da, možda je ovaj zadatak, jel? Da složenost algoritma bude o od n na kvadrat logaritam n. Može da se problem reši korišćenjem hash vrednosti. Da, kako se rešava? Ajde da vidimo. Znači, imamo nisku dužine n. Mi, pošto nam se traže svi segmenti, mi izračunamo hash vrednosti svih segmenata. E sad, segmenata ima o od n na kvadrat. I kad izračunamo te hash vrednosti, mi možemo da sortiramo taj niz hash vrednosti i u njemu pronađemo duplikate. To je ovo. Znači, n na kvadrat logaritam n, to je sortiranje hash vrednosti i to nam rešava problem ako zanemarimo, ovaj problem sa kolizijom. Korisno je znati ovu stvar o kolizijama. Ne znam da li ste čuli za rođendanski paradoks. Verovatnoća da dve različite hash vrednosti budu jednake, hash vrednosti dve različite niske budu jednake, je 1 kroz m. Ali, ako imate više hash vrednosti različitih niski, onda se znatno povećava verovatnoća da neke dve od njih budu jednake, odnosno verovatnoća kolizije. Problem je sličan ovom. Znači imate u razredu recimo 30 đaka. Kolika je verovatnoća da neka dva od njih imaju rođendan istog dana? Naravno, odgovor zavisi od toga koliko ima đaka u razredu. I interesantno je da kad imate 23 đaka u razredu, onda je verovatnoća jedna polovina. Odnosno, procena verovatnoće da se pojave dva, imamo još 10 minuta, završit ćemo
Da. Gledat ćemo da završimo za 10 minuta, a ne bih da produžujemo dalje. Ovako. Kad imate izvlačenje sa vraćanjem od n elemenata, a malo n izvlačenja, to odgovara ovom ovde, ovoj situaciji. Imate 365 mogućih rođendana, a u razredu imate 23 đaka, znači 23 slučajno izabranih datuma. E, verovatnoća da neka dva budu datuma izvučena, odnosno dva rođena, budu jednaka je otprilike n kroz 2 puta malo n na kvadrat. Ovo je 365, a ovo je 23 na kvadrat puta 2 i to onda otprilike bude jedna polovina. Ako vas to zanima, to lako ćemo da ovaj, i to izvedemo, ali dovoljno je znati da, je to, da je takva situacija. Dakle, ovde mi računamo puno hash vrednosti i onda mogu da se dese neke kolizije koje mogu da pokvare računicu. Jedno moguće rešenje je da ako je dobijemo veliku verovatnoću kolizije, da onda izračunamo dve različite hash funkcije od svih ovih niski. Asimptotski složenost ostaje n na kvadrat logaritam n, ali se bitno smanjuje verovatnoće kolizije. U C++-u postoji fabrička hash funkcija, znači gotova hash funkcija od tako da pretpostavljam da je to ovo ovde. Da, u stvari ne, ona je sa sakrivenim parametrima. Da počnemo sa ovim Z algoritmom. Znači ovako, šta smo do sad videli? Videli smo da mogu da se računaju polinomijalne hash vrednosti niski i pomoću toga mogu razne stvari efikasno da se reše. E, druga zgodna alatka, to je Z niz niske. Znači ovo prethodno je bila hash vrednost, ovo je Z niz. Za nisku sa indeksima od 0 do n minus 1, Z je niz iste dužine sa istim indeksima. Za indeks k niske, vrednost Z od k, to je najveći broj p, tako da se su elementi niske od k do p minus 1 jednaki prefiksu dužine p, znači na početku. Znači, možete to da odredite za svako k. Evo ovde primer. Imamo nisku dužine 16. A, B, C, A, C, B, A, C, D, A, C, B, A, C, B, A, C, D, A. Definicija, po definiciji za k jednako 0, to bi bilo ceo niz, odnosno vrednost bi bila u stvari n, ali nas to ne zanima, pa ovde stavljamo crticu. Za indeks 1, ako krenemo odavde, da li je to jednako nekom prefiksu? Pa nije, zato što počinje sa c, moralo bi da počne sa a. Znači ovde je z od 1 jednako 0. Isto je i za z od 2, počinje sa b, a prefiksi počinju sa a. E sad ovde na indeksu 3 imamo a se slaže sa a, c sa c, a b se ne slaže sa d. Znači imamo odavde, od indeksa 3, nisku dužine 2 koja je jednaka prefiksu. Znači z od 3 je 2. Sad dalje, z od 4 je 0, z od 5 je 0, z od 6. Znači uporedimo a sa a, c sa c, b sa b, a sa a, c sa c i tu je kraj, pošto naredna slova se razlikuju. Znači imamo podnisku dužine 5 koja počinje odavde, koja je jednaka prefiksu. Znači z od 6 je 5. Dalje 0, 0, sad od indeksa 9, sve ovo do kraja se slaže sa prefiksom i znači z od 9 je 7. Znači sad je jasno šta je z niz za zadatu stringu. Zadati string.
zašto može da se iskoristi? Vidjet ćemo da može se iskoristiti za traženje reči u tekstu i za druge stvari, slično kao onaj hash funkcija. Kako može da se izračunava, znači, ova z, niz, niske s? Jedan način je direktno računanje, da mi za svaki indeks krenemo da upoređujemo od tog mesta dalje sa prefiksom. I procena u najgorem slučaju je složenosti od n na kvadrat. E, drugi značajan algoritam, to je z algoritam. I on omogućuje da se z niz izračuna za vreme o od n. To ćemo da ostavimo za sledeći put. Imate ovde sličicu i ideju tog algoritma. Mogu da počnem da pričam o ideji, ali možda je bolje da ostavimo za sledeći put. Znači imate ovo, a ja ću da stavim recimo na sajt i uskenirani ovaj tekst i stavit ću i snimke ova tri časa. Ako ima neko pitanje, imate još par minuta pre nego što nas prekinu. Ovo to je onda savršeno, sve je jasno, jel? Niko nema pitanja. A video sam da ste, da je pristupano na YouTube-u onom drugom času, znači biće neke koristi od toga. Dobro, to je to onda za danas. Sledeće srede u isto vreme, u četvrtka u 3:15.